Dobar dan, dobrodošli u Natkinu kuhinju. Danas pravimo slane keksiće u obliku cveta. Imamo 3, mali, srednji i veliki. Pošto je sutra 8. mart, dan žena, mi izbacujemo ovaj video jedan dan pre, gde može biti lep predlog za možda jaču polovinu da iznenade svoje supruge, ćerke, majke, kako već, i da naprave ovaj brzi keksić. Od sastojaka nam je potrebno 150 grama sitnog obrvljenog sira, 1 kašika semena lana, 2 kašike semena suncokreta, oljuštenog slanog, 30 ml ulja, 1 jaje, 250 grama brašna, s tim što je ovo kombinacija belo brašno plus kukuruzno brašno, pola praška za pecivo i soli po ukusu. Sada ćemo združiti sve to. Sir, ulje, lan, suncokret, pola znači praška za pecivo. Lepa ideja može deci da se pošalje za užinu, tako da baš da ne moraju da kupuju grickalice kupovne. Ovo može da imitira lepo. Soli i 1 jaje. Sad, sve ove sastojke treba dobro izmesiti rukom. Umesili smo, izgleda ovako. I da napomenem da treba lepo vremena da se izradi rukom jer je testo dosta čvrsto. Sada ga prekrijemo i ostavimo ga da odmori nekih 10 minuta. Testo je odmorilo 10 minuta, mi smo ga rasplagili, treba da bude debljine oko 5 mm. Pošto imamo 3 kalupa, znači uzmete prvo u brašno i vadite cvetić. Ovako. Znači, mi imamo 3, vi kako želite, da li želite ove veće ili srednje, sitnije. I cvetiće ređamo na pek papir, sve dok naravno ne utrošimo smesu. Prva tura koju ćemo peći u pleku je gotova. Ovdje imamo još testa, od toga ćemo kasnije napraviti. Sad, ovdje smo umutili samo jedno žumance. I da bi napravili od ovih naših cvetića opet još pojačali efekat na cvetiću, uzet ćemo i premazat ćemo prvo žumancetom. Svaki od ovih premažemo žumancetom. Na one na koje ne želite da stavite ono što ćemo mi sada uraditi, možete da pospete recimo susam. Sad samo primer. Uzeli smo ovdje i isekli smo jednu višlu, znači nismo je kuvali zato što će se svakako obraditi pečenjem, i stavljamo okolo, ovako, da nam cvetići budu veseli, tako, i u sredinu ćemo staviti kečap, ovako, malo je otišlo, ali znači kao treba da bude jedna tačkica veća. Pošto su ovi mali, ne može da se stavi, onda samo idemo višlo u sredinu i jedna mala kapljica, evo ovako, kečapa, a na ovu srednju vidjet ćemo koliko možemo, otprilike 3. Kažem, na ove ostale ako ne želite da radite, premažete ih žumancetom i pospete susamom. Kad sve odradimo, stavljamo u rernu, pečemo na 180 stepeni 15 minuta, dok ne porumene. Keksići su pečeni. Mi smo ovako iskoristili za dekoraciju. Uzeli smo list od peruške, u stvari, od mladog crnog luka i možete da iznenadite svoje devojke, odnosno ženski pol. Uživajte u ostatku dana, prijatno, Natkina kuhinja.